Jelisaveta Seka Sablić je na dodeli u kinoteci rekla da iako možda nije vrijeme za slavlje i za nagrade, ona se raduje tom priznanju. Mislim da ovakvi događaji pomažu da se vratimo u neko bolje vrijeme koje smo imali, koje nikada nije bilo dobro sasvim, ali je bilo bolje i ovakvi događaji pomažu da naš život ponovo normalnije proteče, kazala je Seka Sablić. Iako možda nije vrijeme za slavlje i za nagrade, ja se radujem ovom priznanju koje me dodelila Jugoslovenska kinoteka, jer mislim da ovakvi događaji pomažu da se vratimo u neko bolje vreme koje smo imali, koje nikad nije bilo dobro sasvim, ali je bilo bolje. I ovakvi događaji pomažu da naš život ponovo normalnije poteče. Posebno sam dirnuta da se nalazim u ovakvom društvu dobitnika kao što su Žika Pavlović i gospodin Đorđe Kadijević, velikani jugoslovenskog filma. Reditelj Đorđe Kadijević je primivši nagradu naglasio da je uvek do daske davao sve što je mogao i sve što je imao. Znam samo jednu stvar, da sam uvek do daske davao sve što sam mogao, sve što sam imao. Sve sam dao jednoj mističnoj vrsti ljudske delatnosti koja se zove umetnost, a u umetnosti jednom mediju koji se zove film. I sad mogu da kažem da u dubokoj starosti, gledajući reprize svojih filmova, u stvari vidim da je to moj život. Ovo je život koji će uskoro prestati. Pravi koji ostaje i koji će trajati jeste taj koji je zabeležila filmska traka. U ime Živojina Pavlovića, kome je nagrada posthumno dodeljena, nagradu je primila njegova ćerka, glumica Milena Pavlović. S obzirom da je 25 godina prošlo od Živojinove smrti, ove godine i 90 godina od njegovog rođenja, i s obzirom da njegovi filmovi govore o neslobodi, o izopačenim idejama političkim i društvenim, ova nagrada je na neki način simbol ovog vremena i njegovi filmovi bi mnogo mogli o tome da kažu ako ih neko ponovo pogleda ili bilo bi interesantno čuti šta bi Živojin sada rekao. Da li bi ušao u samu cenzuru kao mnogi od nas, ne verujem. Da li bi imao slobodu mišljenja i govora i stvaranja, verujem da da. Tako da u tom smislu ova nagrada je došla u pravo vreme. Na kraju svečanosti dodeljena je plaketa Jugoslovenske kinoteke Ministarstvu odbrane za uspešan projekat A1 letnji bioskop realizovan tokom leta na krovu Doma vojske Srbije.